Zdravi gledalci, život zaista piše istoriju. Pre nekoliko meseci bilo je leto i bilo je toplo. Upravo smo bili ovde na centru igrališta. Bilo je to ono vreme euforije i radosti kada se Radnički vratio u prvu ligu. Ova 2016. biće upisana kao jedna od uspešnijih godina posle svega što je Radnički u proteklih 8 godina doživeo. Beli su se vratili u prvoligaško društvo, a kroz ovo takmičenje u prvom delu prvenstva ostvarili izuzetan rezultat. Od ekipe za koju su svi očekivali da će se boriti za opstanak, Radnički je bio tim koji je namučio mnoge timove ili većinu timova i završio na trećem mestu. Ovo će biti kratka priča kroz razgovor sa trojicom ljudi za koje smo smatrali da su svako na svoj način obeležili ovu sezonu. Marijan Živković, trener Radničkog, koji je pre neki dan diplomirao i dobio profilicencu, Marko Mančić, kapiten ekipe i naravno Denis Ristov, jedan od najboljih fudbalera Radničkog. Sa njima smo razgovarali u našem toplom studiju, a mi smo došli ovde da vam pokažemo kako sada izgleda stadion Krajnišave. Gospodin Živkoviću, veoma uspešan prvi deo prvenstva. Prve lige je završen, Radnički je završio sezonu na trećem mestu. Pre nego krenemo da analiziramo ovaj jesenji deo, ja imam to zadovoljstvo da vam čestitam, bio sam prisutan. Vi ste diplomirali, dobili ste ocenu 5. Tema je veoma interesantna, ja bih rekao životna fudbalska, u klasi mladog, u klasi gospodina Miloša Miljanića, koji je rukovodilac edukacijnog centra UEFA. Vi ste pored Jovana Stankovića drugi Piroćanac koji ima profi licencu. Kako sam ja napisao, trener i za svetsku scenu. Zahvaljujem, samo nam treba poziv sa te svetske scene nekog od klubova, nekih od klubova, tako, svakako da mi puno znači. I zadnje dve godine smo proveli u edukaciji. I taj diplomski je samo onako, ja ga bar tako shvatam, da probam da prenesem, da mi objasnim moju filozofiju i kako sam ja to uspeo sa Radničkim da uđemo prvo u ovaj rang takmičenja, onda da budemo, ja mislim, pored Mačve najprijatnije iznenađenje u ovom prvenstvu. Jednostavno, samo ono što radimo na trenizima, ono kako se ponašamo sa ekipom, provodim, rečim, objasnim u komisiji. Upravo to, ja bih rekao da je vaša tema bila praktičan rad i postavljanje igre, odnosno filozofija vaše igre na utakmici. Pa to je bila i glavna tema, prvi zadatak je bio filozofija igre, moja filozofija igre sa Radničkim Spiritom. Ja sam samo ono što sam radio u prethodnih godinu i pol dana rečima objasnio kolegama, pre svega iz Saveza. To se njima svidilo normalno i dobili smo licencu. Kako je rekao vaš mentor Miroljub Ostojić, samim tim što ste s Radničkim posle 8 godina se vratili u prvu ligu i samim tim što ste prvi deo prvenstva sa vašim timom ovako odigrali, vi ste diplomirali. Pa da, ali moramo i taj oficijalni deo da završimo, je li tako? Ja bih tu dodao samo da Piroćanac sa pirotskim timom dođe u ligu, to je mnogo teže nego kad bi neko iz Beograda ili, ne znam, iz Srbije došao pa tu radi, jer uvek je najteže biti pop u svom selu ili učitelj. Tako da, razumete koliko poteškoće je bilo meni kao Piroćancu i u mnogim segmentima osporavanom u rođenom gradu da napravimo takav uspeh, a onda da ga potvrdimo kroz ovu sezonu u prvoj Ligi Srbije. Kada ste ušli u ligu, cilj rukovodstva u vašoj glavi, možda je to drugačije bilo, vi ste trener koji je borac, pobednik, bio je da se ostane u ligi. Ne znam da li su ostali timovi, klubovi računali na Radnički, međutim, vi ste iz utakmice u utakmicu igrali dobro, napravili seriju od 9 utakmica,
za tih 9 utakmica dali 9 golova i tu seriju prekinuli u poslednjem meču protiv Budućnosti koji je bio takav kakav je bio. Dakle, kakav je, ajde, ta filozofija? Na koji način ste razmišljali kad ste ušli u prvu ligu? Šta će biti najvažnije? Najvažnije je da igračima psihološki moment je to bio najbitniji, da igrači shvate da imaju kvalitet i imaju igru, samu igru, da mogu da se bez problema nose sa apsolutno svim ekipama u ovom ragu takmičenja. Nisu na vreme shvatili, međutim to je bio period adaptacije od prvih 4-5 kola gde imali su onako opravdanje zato što su 8-9 godina gro ovih igrača koji sad nose igru Radničkog je provelo u nižem rangu takmičenja i nisu prosto znali, nisu bili pripremljeni na ovaj stil takmičenja. Tako da je ta period adaptacije nas malo onako skuplje koštao sa izgubljenim bodovima i kad su shvatili, kad su uspeli da objasnimo mi treneri njima da to nije baš tako kao što su oni mislili da je to toliko teško, onda je došlo po meni na svoje mesto, da smo mi prikazivali mnogo dobre igre u pripremnom periodu koje su nam dale onako pravo za optimizam, da možemo optimistički da gledamo na novu sezonu. Mnogi od analitičara sebe ubrajem u njih, u takve, govorili su da je jedna od prednosti Radničkog bilo to što se sačuvali kostur tima iz Srpske lige, da se igrači znali, da su razumeli vašu filozofiju i dovođenje igrača koji su bili upravo potrebni za vašu igru je jedan od razloga što je napravljen ovako dobar rezultat. Radnički je treći na polusezoni. Glavni cilj nas trenera u pripremnom periodu letos, letošnjem pripremnom periodu i praznom roku je bio sačuvati pre svega igrači, iako je bilo dosta potražnje za nekim našim mladim igračima, ajde da ih sačuvamo i da nadogradimo sa par igrača koji bi normalno doneli svoj kvalitet ovde i pojačali pre svega konkurenciju u radu na trenizima i mislim da smo to dosta uspešno uradili, što sam i rezultat pokazuje. Rezultat pokazuje, kaže sledeće, od 15 utakmica, 8 pobjeda, 2 remija i 5 poraza, odnos golova 15 prema 9, što pokazuje vašu tu filozofiju koju stalno govorimo, da ste vi želili da igrate, da se Radnički nikada nije branio, da ste poraženi, da se većinu tih utakmica gledao sa 1-0 protiv Jagodine, Bežanije i Slobode. Ova utakmica protiv Budućnosti je bila čudna i neće više komentarisati. Jedino je Mačva pokazala zube ovde, ali kako ste rekli prošli put, imate želju da vratite Miloza Drago Radonu. Ima želja mi Roganu. Inače, Rogan moj je stvarno vrlo dobar prijatelj i zadnju nedelju dana smo provodili dosta vremena zajedno. Govorimo želja da gostujemo ponovo, da uzvratimo u Šabcu, da vidimo da su oni stvarno toliko bili bolji od nas. Ali nigde niste nagirani. Ruku na srcu, oni jesu bili bolji u toj utakmici. Jedino Mačva. Tako je, Mačva je bila bolja od nas u ovom prvenstvu, u ovom polovini prvenstva i apsolutno zasluženo osvojila bodove u Pirotu, što ne znači da idemo tamo sa belom zastavom, idemo da onako silno motivisani u drugom delu sezone da im vratimo taj poraz. Što se ostalih utakmica tiče, sve je to bilo izjednačeno, pričam utakmicama gde smo gubili. Dosta je bilo izjednačeno. I sve su pred kraj ste primali golove. Pa to je ta adaptacija na ovaj rang takmičenja i igrači su želeli da kad su vidjeli da nije u utakmicama samim, kad su vidjeli da nije to baš tako teško, hteli su do zadnjeg sekunda da probaju da uzmu bodove, a tako nekad ne može da se igra, jel tako, mora 85 minuta, 90 niste dali gol, onda privodite utakmicu, u kraju dovoljan je i bod. Mi tu smo bili malo tanji i zato smo gubili neke utakmice. Ne mogu da kažem ni zasluženo. Moglo je da se ostane i nula, moglo je da se dobije, ali opet imali smo neke utakmice dobijenih gde je ruko na srce protivnik nije zasluživo poraz. Srbija je govorila o vama i vašem timu, 9 utakmice u seriji niste izgubili. Mi imamo naš golman Ivan Kostić 841 minut nije primio gol, a potom je došla ta utakmica sa ekipom Budućnosti. Ovi 9 utakmica su, kad se krene da se igra u seriji dobro, uvijek postoji taj pritisak, jao da se ne prekine. Zato ja mislim da smo uz onaj nefudbalski faktor na zadnjem kolu, to pre svega to donelo nama poraz.
da to opterećenje, da fali nam još samo 90 minuta da oborimo taj rekord, koji po meni, ako pogledate u listu golmana koji drže rekorde, to su samo isključivo golmani državnih prvaka. Da. Partizan, Zvezda i Nenad Lukić, Obilić. Naš Ivan Kostić je četvrti na toj listi. Naš Ivan Kostić je treći sad. Sad je treći. Treći je, tako je, treći, tako da je to stvarno nama taj rezultat, taj niz neprimljenih golova znači puno, možda ne Zvezde i Partizanova, ali nama Pirotu koji se takmiči u prvoj ligi Srbije, umešati se u golmane državnih prvaka stvarno je onako velika stvar. A s druge strane, sad bi ljudi pomislili da kad tako pogledaju da smo bili na ivici da oborimo rekord po broju neprimljenih golova u minutima uzastopnim, a s druge strane držimo, pomislili bi ljudi da smo defanzivna ekipa, u stvari nismo uopšte defanzivna ekipa, vrlo smo ofanzivna ekipa i na svakom terenu želimo da igramo taj fudbal, probamo da dobijemo svakog protivnika. Držimo još jedan rekord, to je najubedljivija pobjeda u ovom delu prvenstva. Da, 5-1 Dinamo Vranje. Tako je. Što znači da igramo ofanzivno. E sad, ja ne mogu nikako da razdvojim vašu peticu na diplomskom od petice koju ste dobili u ovoj polusezoni. Dakle, Radnički je bio iznenađenje. U drugom delu prvenstva to neće biti. Na koji način razmišljate kako ćete pripremati ekipu za nastavak prvenstva i na pitanje ljudi koji su proveravali vaše znanje, da li planirate da nešto dodajete, menjate i tako dalje, vi ste rekli da nešto posebno, ne suštinski, ne naravno, ali da će vam biti potreban još jedan ili dva igrača. Kvalitetni igrači su uvek potrebni i na svakoj poziciji. Koliko god imate kvalitetnih i dobrih igrača, uvek vam je potrebno još neki bolji. Prosto tako funkcioniše kod nas. Suštinski ne bi promenio ništa. Čak sam siguran da moja ekipa ima potencijal da ovu poziciju zadrži, čak i da skoči možda neku poziciju više. Konkretno mislim da bi mogli da se borimo, ako zadržimo nivo, u stvari ako ga podignemo ovaj nivo za još, a ima prostora da se podigne kod igrača, mislim da ćemo do kraja sezone biti stvarno onako veliki problem ostalim ekipama koje žele da napadnu Superligu. Ono što želim ja lično da kažem, to je da je ovaj deo prvenstva karakterisalo dobro suđenje. Ima dosta mladih sudija koji su se pojavili, koji su dobro odradili svoj posao. Naravno da nismo bili zadovoljni onim što se dogodilo protiv Budućnosti, ali to smo sklopili, da tako kažem, tu knjigu. Uz očekivanje da će se na isti način suditi u nastavku, s obzirom na sastav prve lige koji je veoma kvalitetan, bit će proleće uvek lepše, ali će biti teže. Biće mnogo teže, ja sam dosta kritičan prema srpskom fudbalu i nisam neki optimista preveliki po pitanju onoga što nas očekuje u prolećnom delu prvenstva. Samo gledam statistički i unazad godinama šta se dešava u svim rangovima takmičenja. Samo iz tog razloga. Mi jesmo imali sad onako u ogromnom broju utakmica dosta korektno suđenje, dešavale se greške, ali mi to nismo shvatili kao namerne greške, nego su prosto dešavale greške. A do zadnje utakmice i dalje stojim hladne glave da smo mi oštećeni u toj utakmici u zadnjem kolu. I nije meni toliko žao bodova koji su izgubljeni i koji bi nas najvjerojatnije doveli do druge pozicije i mesta koje vodi u Superligu. Više mi je žao primljenog gola i neobaranje rekorda Srbije, jel tako? Pitanje je da li će iko od nas više doći situaciju od igrača i trenera da obori taj rekord. E sad, ovo pitanje na kraju je možda najteže s obzirom da dodiruje praksu. Rečeno je na početku da ne ispadnemo iz ligi. Pokazali smo svoje vrednosti i sad je letvica podignuta. Naravno da je cilj da pokušamo da bude među vodećima. Gde se smestiti između te dve želje? Mi smo analizirali pre početka prvenstva, smo analizirali ovu ligu i znali smo, treneri, mislim na nas konkretno, stručni štab, znali smo da nas čeka teška liga i iz tog razloga je uvek mi smo neku ruku, jer tako Radnički Pirot je debitant u ovoj ligi, nije ne bukvalno, ali posle 8 povratnik posle dugo niza godina. Novi smo tu.
Tako je, no, novi smo tu i iz tog razloga smo onako, mi smo znali da imamo kvalitet igrača, dobar, odličan kvalitet igrača, da možemo, imamo dobru igru, da možemo da budemo u mirnoj zoni. Nismo ni mi, ruku na srcu, očekivali sem trenera, već posle petog, šestog kola smo već onako imali neku procenu da bi mi mogli da se uključimo stvarno u borbu za visok plasman. Ne u petom, šestom, ali ne u desetom kolu smo to procenili. Sve pre toga je bilo, ulazite u neizvesnu, jako takmičenje sa jakim ekipama, dobro vođenim, logistički pokrivenim. Normalno je da se tu borite kao Radnički Pirot i Novajle u toj ligi, da se prvenstveni cilj da bude opstanak u ligi. Sad, gde se smestiti u drugom delu sezone, ako sve bude onako kako bi očekujemo, kako bi trebalo, mislim da bi trebalo da zadržimo minimum tu poziciju, ako ne i da... Mislim da sam na prethodno pitanje to odgovorio, da velike probleme pravimo aspirantima za ulazak u ligu. Gospodin Živković, ako ne više od toga. Da, ja vam čestitam na plasmanu, čestitam diplomu koju ste dobili, sada ste trener sa pro licencom, što vama lično, pretpostavljam, da znači potpunu satisfakciju i neću reći demanti, ali potvrdu vaših vrednosti. Vi ste faktički overili ono što ste već uradili. Tako je, puno. Znači, licenca pre svega zbog mogućnosti rada. Bez te licence mi smo onemogućeni da radimo sa seniorima u najvišim rangovima takmičenja, prvenstveno zbog toga, a onda i zbog ovog što ste rekli, da potvrda nekih rezultata pravljenih sa minulim klubovima, a konkretno najviše i sa Radničkim Inspiratom u prošle godine i po dana. Hvala vam što ste govorili za gledalce SOS kanala. Hvala vama na pozivu. Marko, kada ste osvojili prvo mesto u Srpskoj ligi i plasirali se u prvu ligu, bila to euforija koja je naravno podigla ljubitelje fudbala u Pirotu, fudbalskom gradu. I kada ste krenuli u prvu ligu, bilo je različiti komentara. Cilj koji je rukovodstvo ili koji su ljudi na neki način stvorili, bio je samo da ostanemo u ligi. Međutim, po svemu onome što smo videli tokom protekle jeseni, Radnički je jedno od najprijatnijih iznenađenja. Pa svakako da jeste. Primarni cilj je u početku bio opstanak i to je bio cilj rukovodstva. Međutim, cilj nas igrača i stručnog štaba je bio da budemo u vrhu tabele i na kraju to smo i ostvarili. Ono što je jako bitno, da smo ostvarili sa onim kosturom tima iz Srpske lige koji je već dugo godina na okupu, ja mislim skoro 4 do 5 godina. I uz pomoć Ožegovića, koji je praktično pravo pojačanje i koji je odigrao sve utakmice od Novajlija i Beka Jovanovića, da ne zaboravimo, mi smo najprijatnije iznenađenje ove jesenje polusezone, svakako. Prezadovoljan sam kao kapiten, moram to da naglasim, jer opet kažem, baza je od igrača iz Pirota koja dugo godina nije bila u Pirotu i na rado svih Piroćanaca ta baza iz Pirota donosi rezultate. Ja se nadam da će mnogi igrači da iz ove generacije, a mladi igrači, nastaviti da igraju fudbal na mnogo ozbiljnim nivou i u našoj Superligi, a zašto da ne i dalje kasnije. Ono što je važno za vas, za pirotski fudbal, to je pre neki dan je Marijan Živković kao Piroćanac posle Lokija Stankovića dobio tu profi licencu. Radni naslov njegove teme na diplomskom radu bila je njegova filozofija shvatanja fudbalske igre. Ja bih rekao da je Marijan uspeo to da ostvari sa vama. Jeste, trener je uspeo u potpunosti da nas ubedi u njegovo razmišljanje kada je igra u pitanju i mi smo praktično bili prepoznatljivi ove jeseni po toj igri. Kada se gleda Radnički iz Pirota, onako fudbalski, moram da kažem, od golmana da krenemo iznošenje naše lopte pa do nas napadača gore, jasno vidljivo, mnogi protivnici su se bavili tom našom igrom, spremali taktiku, mogli ste da vidite na mnogim utakmicama da su igrali visok pressing gore na naše štopere, jer su znali da mi gradimo igru praktično od pozadi, da tačno na svakom mestu svaki igrač zna šta radi u svakom trenutku i opet se nadovezujemo na one rezultate, oni nisu slučajni, oni su plod jednog predanog i dugog rada koji Marijan već dve godine
je praktično tu sa nama i radi. Ali i vašeg izuzetnog odnosa i dobre atmosfere u slačionici, vi ste delovali kompaktno, kao tim. Ona atmosfera i slučajnice nikad se neće zaboraviti, odnos sa Pirgosima po završetku utakmice. To su ti elementi koji u stvari nose fudbalere i donose rezultat. Jeste, atmosfera u slučajnici je stvarno fantastična. Napravili smo hemiju između mladih igrača koji su pretežno, da kažem, više nego mi stari, ali stvarno atmosfera fenomenalna, prava takmičarska, gde su svi podređeni samo jednom cilju, a to je da Radnički pobeđuje, pa kad tu dodamo i naše verne navijače koji su nas pratili gotovo na svakoj utakmici, stvarno je zadovoljstvo potpuno i mnogo je lepo biti igrač Radničkog u ovom trenutku. Vi ste bili na korak da napravite rekord srpski 10 utakmica bez poraza, da Ivan Kostić pretekne golmana ispred njega po minutaži koliko nije primio gol. Čudna je ta utakmica protiv Budućnosti bila. Ja se nadam da će suđenje u nastavku prvenstva biti dobro i da ćete kao ekipa koja je skrenula pažnju, a koja je ušla u prvenstvo da ne bi ispala iz lige, da ćete pokušati da u tom raskoraku između tog prvog cilja da ne ispadnemo iz lige i sada pozicije na kojoj ste, da ćete uspeti da, tako kažem, da nastavite, da igrate fudbal pre svega što Marijan traži, a potom i da opravdate ovo treće mesto. Pa moram da tu više kažem, pitanja u jednom. Da, autoritet na u samoj ligi se gradi, znači, godinama koje provedemo baš u tom rangu takmičenja. Moramo da se vratimo unazad 7-8 godina. Mi smo igrali srpsku ligu i praktično smo novajlije i onda verovatno i sudije imaju malo drugačiji odnos kad je sam Radnički trenutno u pitanju. Međutim, ja ne mogu da kažem da je suđenje toliko bilo loše po Radničku. Suđenje je bilo da, dobro ovo prvenstvo, možda ova poslednja utakmica. Da, ali i nju nećemo da komentarišemo. Da. Znači, u suštini sezona je bila fenomenalna. Suđenje, da kažemo, možda su ljudi pogrešili. Neka bude tako i na proleće, bilo bi dobro. Da, neka bude tako i na proleće. Mi se sigurno nećemo buniti, ali je sigurno da ćemo da radimo na tome da nadogradimo našu igru, da ona bude bolja, da ćemo sigurno i kao klub da porastemo pa da imamo veći autoritet kod sudija. I ja se nadam da smo mi stvarno tim koji je zreo da bude tu među te prve četiri ekipe u prvoj ligi. Zašto da ne, ja kao kapiten stvarno pričam ovim mladim momcima od početka da smo mi možda zreli i za viši rang, uz možda jedno, dva, tri pojačanja najviše, i ako ovi momci ostanu na okupu i ako na zdravlje posluži, mi smo stvarno jedna ekipa koja je zrela možda čak i za veće domete da konačno možda ispišemo i istoriju pirotskog sporta. Marko, neka bude tako. Hvala, ja se nadam. Kada smo tamo pre početka prvenstva radili priču za SOS kanal i tada smo razgovarali sa Denisom Ristom i to je bilo vreme radosti i euforije posle ulaska u prvu ligu. Ušli smo u prvu ligu i možda niko nije računao na nas da ćemo biti ovako prijatno iznenađenje. Šta ste vi nosili u sebi? Pa, lepo ste rekli, kad smo ušli iz Srpske i u prvu ligu, bila je totalna euforija. Posle toliko godina vratili smo se tamo gde je mesto Radničkom. U prvenstvu, u početku, znate i sami, nismo baš najbolje krenuli. To je bilo zbog toga, zato što su jednostavno mladi igrači nisu imali dovoljno iskustva i nastupa u prvoj ligi. Ta adaptacija na prvu ligu nam je donela malo te loše rezultate u prvih 5-6 kola. Međutim, posle toga videli ste 9 utakmica, 7 pobjeda, 2 nerešene, bez primljenog gola. Šteta što nismo oborili na kraju taj rekord. Ivan Kostić, naš golman, mogao je da obori, međutim nismo, ali šta da se radi, na kraju treće mesto. Mnogi koji nisu veruju u nas, evo sada treće mesto, 3 boda u odnosu na Slobodu iz Užica manje. I šta je suštinska vrednost Radničkog? Bio sam u slačionici, recimo u Inđiji, video sam atmosferu, kontakt dobar sa navijačima po završetku utakmice, dobri odnosi među igračima, ja sam nabrajao. Šta je suštinski najvažnije? Marijan je napravio dobru igru, njegova filozofija igre je dobila peticu na diplomskom radu. Tako je, upravo tako. On je unio mnoge novine kada je došao u klub.
igrali smo bukvalno u svakoj utakmici za gol više, igrali smo istu igru, bilo da igramo u Pirotu ili na strani, igrali smo da pobedimo, to nam se isplatilo, evo do dana današnjeg, mnoge stvari je promenio na bolje, tako da atmosfera u sačionici fenomenalna, godinu i po dana od kako je on ovde, ja ne znam da li je bilo jedine stvari koja je mogla da nas poremeti, mislim da je to donelo rezultate i naravno rad na treningu. To sam pitao i Marka, to sam pitao i Marijana. U početku je bilo cilj, ajde da samo sačuvamo status. Završili smo jesenji deo prvenstva na trećoj poziciji. Kako sad spojiti taj raskorak? Cilj je opstati u ligi, a sada su razmišljanja već, apetiti su porasli. Možemo li da ponesemo to na svojim plećima? Naravno da možemo. Što se tiče nas igrača, trenera, siguran sam da mi na terenu ćemo da izginemo za to da budemo što bolje plasirani, pa što da ne i da jurimo tu super ligu. E sad, ako se apetiti poklope sa svih strana, zašto da ne? Možemo da uđemo u super ligu. Mnoge ekipe koje nemaju takav renome kakav ima Radnički iz Pirota igraju super ligu, igrale su super ligu, zašto ne bi jedan Radnički iz Pirota koji ima ime još tamo Jugoslavija kad je bilo i to, zašto ne bi Radnički iz Pirota ne igrao u super ligu? Fudbalski deo Radničkog je podigao lestvicu i dao, ja bih rekao, veoma ozbiljan zadatak i rukovodstvu kluba, ali i gradu, da pokušaju da stvore uslove da vi nastavite ovako. A što se fudbala tiče, vi znate kako ćete. Tako, što se fudbala tiče, mi znamo šta ćemo, a rukovodstvo i oni koji su oko kluba, oni znaju svoj posao i oni će to da odrade na najbolji mogući način i ja se nadam da će od nove godine to biti još bolje i da ćemo naravno da nastavimo sa dobrim rezultatima i da jurimo super ligu, pa na kraju kako ispadne. Denis, neka bude tako. Nadam se da će.